U Kulturnom centru Zrenjanina u petak 21. juna otvorena je izložba slika likovne umetnice Marine Milev. Autorka navodi da njeni radovi imaju za cilj da prikažu realnost in toto sa svojim vidljivim i nevidljivim bićima i kontradiktornostima. Autorka se pita da li postoji konsenzus oko toga šta je zapravo stvarno, a šta ne. Šta je obojeno utiscima, vrednostima, očekivanjima i najrazličitijom kombinacijom emocija. U svojim radovima kroz likovnu formu razmatra šta je svet ideja, a šta njegova projekcija. Šta se nalazi iza ili ispred značenja reči i različitih konstrukcija. Izložba nosi naziv apsolutno stvarno zato što pokušavam da pre svega istražim granicu između realnog i irealnog. Znači, koje su to... Da li su to granice koje su apsolutne, nepromenjive ili svako od nas ima vlastite granice. Karakteristika u mom radu je ta da ja nemam unapred određen cilj šta želim da postignem svojim radom. Meni je podjednako bitan, znači kao i krajnji produkt, proizvod, podjednako mi je bitan i sam proces rada, tako da kroz taj proces ja samu sebe ispitujem i nalazim neke odgovore. Jako mi je bitan crtež u radu, on mi služi kao neka, kao neki dnevni izveštaj, da kažem. Kao neki dnevnik, pošto ga radim na dnevnom nivou. Taj proces rada se u stvari ne vidi, a podjednako je bitan. Zbog toga sam želela da na ovoj izložbi izložim i kroz ove dve stop motion eksperimentalne animacije i taj proces rada na jedan tako duhovit način. Pa ja volim da eksperimentišem. Ovde su izložene znači slike, to je kombinovana tehnika. Volim da eksperimentišem sa materijalima, sa teksturama. Takođe znači crtež, tuš na papiru pre svega i kolaž. Ovo je treća samostalna izložba za ovu godinu, a imam još sedam sa ovom pričom. Ali sad već uveliko spremam nešto za narednu godinu što će biti malo drugačije. Marina Milev je rođena u Boru 1982. godine. Završila je Višu školu likovnih i primijenjenih umetnosti u Beogradu 2003. Diplomirala na Akademiji likovnih umetnosti u Novom Sadu 2007. godine. Do sada je izlagala u galerijskim prostorima u Beogradu, Boru, Novom Sadu, Zlatiboru, Užicu, Zvorniku, Somboru, Ljubljani i Cirihu. Bavi se slikarstvom, ilustracijom i grafičkim dizajnom. Imala je oko 13 samostalnih izložbi. Izložba je otvorena do 4. jula.